Jeffers! Ah, man. Ah, oh, oh. Ah, što je, more? Što napravi, more? Što napravi, ko čekaj? Dobro što nisu... Dobro ve, gospodine, što pravite me, more? A ve, čovjek su sokolava od dvorov ne može da napravi, da izlazi to dvorov ovde. Ve, pješćani ova, kaj vrvite ovo nije Monte Carlo, što je ova vozenje, more? Dobro, batka, izvini se, što ti kažem mi što? Kola vam je ona di? Ako beše dete, more, dete, kje zgaziš neko, kje se istoji na ulicu, na kje go ležiš, more? Kaj gledate što pravite ovde, raka mi je sokršjeva. Dobro, ti rekao, batka, izvini, ne te vidov, što da pravam se? Ne me vide. Am kaj ke me vidiš, dve nedelji Skopje, ve, kaj ke me vidiš. K-15!